Pa gdje ste vi, braćo moja, pa šta ima, bolan, bolan, slušaj me ovako, brate moj, idemo na ovom klipu 6 lajkova, znači 6 lajkova, buraz moj, i isto tako, po statistici sam vidio da 60% vas koji me gledate niste se subscribe-ovali na ovaj kanal, pa šta čekate, znači, učinite to dole crveno dugmence da postane sivo, razumiješ, i da vam piše ono da ste subscribe-ovani, kratko i jasno. Uglavnom, braćo moja, šta danas radimo, znači danas ću vam pokazati stvar u Minecraftu koju nikada niste imali ranije prilike da vidite, a možda i jesu neki bogati pitaj, uglavnom braćo, znači ovo će da bude jako, jako zanimljiva epizoda, vidio bi da li halo konju, tako da odgledajte video do kraja. E, ali prije nego što i nastavimo, želim da vam postavim jedno pitanje. Šta dobijamo od 4 irona i jednog redstona? Dole u komentarima napišite ukoliko znate tačan odgovor, i onaj koji razumiješ napisao tačno logično, postoji mogućnost da dobije srce na komentar. A sad želim prvo da vam pokažem ovo selo što sam pronašao, ljudi moji, pogledajte ovo. Halo, bukvalno kuća u rupi, razumiješ, kuća u rupi, pa jeste vidjeli ovo igdje? Pa niste, pa normalno da niste, braćo moja, jako, jako je čudno selo neko, ali bože moj, uglavnom ljudi moji, ja prvo moram da napravim sad crafting table, a zašto, vidjet ćete sve za nekoliko trenutaka, znači vjerujte mi, ovo ne da je zanimljivo, ovo je ludnica, burazeru. Još malo, još malo, to je to, drvo smo uzijeli, pa sad ovo, pravim crafting table, što je s ovim životinjama, bolan, šta se oko mene odbio, marš, nema hrane, nemojte me smarat sad, znači ljudi, moram da napravim mač, a zašto mač, pitate se vi, e pa zato što moram da ubijem svinju, zašto Sone moraš da ubijaš svinju, e pa sad ćete da vidite, samo da nađem ja negdje svinju ako je uopšte ima, jel moguće ovo, pa nigdje svinje nemam, pa halo, ne daj bože da ja tražim kravu, burazoru moj, znaš kad bi je našao, ne bi je našao nikad, a možda nitad, jel ima ovdje, možda nema ovamo, jel je ima, halo, evo svinje, pa dođi vamo, ljudi moji, jeste spremni, znači onog momenta ja kad udarim ovu svinju, vi lajkujte video, može, okej, 3, 4, sad, to je to, 1, dođi vamo, nemoj bježat ljudi, pogledajte ovo, znači svaki put kad ubijem svinju, dobijem OP stvari, pa ja ne mogu da vjerujem, pazite ovo, gledajte pikeksa, znači dobio sam diamond pikeks sa enchantom, unbreaking 3, efficiency 4 i fortune 3, pa buraz, ovo je prebrutalno, i plus sam dobio neki armor, i plus sam dobio 2 diamonda, pa zar ovo nije odlično, jesam ja možda vidio još neku svinju ovde, mislim da nisam, nijesam, eno je tamo, pa dođi vamo rođena, evo sad ću da ju ubijem sa ovim pikeksom, da vidimo šta ćemo da dobijemo od ove nove svinje, i dobio sam, ja mislim da sam imao 2 diamonda, sad imam 5 diamonda, znači 3 diamonda, dobio sam ponovo neke kapice, tako da ovo je prebrutalno, međutim, sad želim od ovih stvari da uzmem i da napravim, na primjer, mogu da napravim dijamantski mač, jer što da ne, buraz, tako da vraćam se gore do crafting table-a, mada mogu sam ja da napravim novi bako, hoće se vraća gore, penjat se gore, ponovo ovo ono drži, ne da, ne veze, a u stvar vraća se svakako, zato što želim da istražim ovo selo, da vidim šta se u ovom selu nalazi. Počet ću prvo od ove ovamo kuće, znači nadam se da ću da nađem isto neke dobre stvari, znači da reste da ovo nije prebrutalno što ste vidjeli sad, znači bukvalno diamonde sam sad pa sad dobio, znači laganini, evo silazimo, ako se, evo svinje, vidi mački, halo mac, dođi ba, možda kad ubijem mačku dobijem neke stvari, a da vidimo, dobio sam string, bravo, pa mislio sam neke OP stvari da dobijem, halo svince, hajde da vidimo šta ćeš mi ti dat, 1, 2, dobro, 2 hita, i ponovo diamondi i ponovo gold, znači pogledajte ljudi moji, pa ovo nema nigdje, ajde da vidimo šta ovdje ima u čestu, vidi čestaba, pa kakav ti je ovo čest rokiba, pa halo, bolan, pa ja bukvalno, što sam ubio 3 svinje, sam dobio prebrutal, znači dosta brutalnije stvari nego što se nalazi u ovim kućama, razumijem. Pa ne znam ja šta pričam, ali ljudi, ima problem, znači odavde se ne može izaći, znači izuzeva ako ja ne budem kopao kontaž, pa to je taj način, bolje ikako nego nikako, jel tako, pa tako je Roki. E sad, znate šta kontam da će mi dosta biti lakše ako bi ja uzeo ovako samo ovaj kamen,
i popeo se gore, razumiješ, znači laganica, laganica burazeru, taktika uštipak, idemo da tražimo nove svinje, evo ga i noć pada, joj, to će da bude brutalno, pokušat ću da preživim noć u Minecraftu, ovaj, sa ovim stvarima koji dobijamo od ovih svinja, evo ovdje jedne, Jessie rođena, Jessie, dođi vamo i da vidimo, opa, chestplate, iron chestplate, znači, ni ovom se sviđa što nije svaki put, nisu svaki put iste stvari, okej, okej, dobro, dobio sam pickaxe, joj, vidi ovog, ne, tu je, ne, čekaj, jesam ovaj pickaxe imao, ovaj sam imao, ali ovaj sam dobio, znači, sad, dobro, ništa specijalno, ima gdje mobova, možda kakvih, mislim da bi oni trebali da dođu za nekoliko sekundi, joj, ljudi, ja sam skonto nešto, pa ja sam budala, pa ja sam budala 100%, pa što ja nisam uzeo dvije svinje, pripitomio i, razumiješ, samo ih razmnožavao buraz. I onda bi posle mogu da ih ubijam dokoliko hoćeš, a mi kontaš da pričam, imao bi stvari na izvoz. Čak bi možda i vama mogu da dam neke stvari, tako da ljudi moji, laganica, pišite dole u komentarima ako budete htjeli da igrate zajedno sa mnom ovaj mod, ja mislim da bi to bilo pre zanimljivo. Ajde da vidimo šta ima u ovoj kući, Jesse seljak, pa pošto si Lego Rocky, ustaj bola, ustaj međe da jedan, nema spavanja, i on vidi ovdje emeralda šta ima. Znači, emerald je tu, dobar, da vidimo šta mi ovaj seljak nudi. Ajde odmah ćemo da uzmemo ovakvu hranu od brata seljaka. Hvala ti, Roki, sad možeš da spavati. Ma nema spavanja, ustaj kad sam ti rekao budaletino. Ajmo dalje, ljudi. Znate šta mi se sviđa, što nema mobova nigdje, ne znam kako. Ma šta nema, evo ovdje spajdera, vidi ga kakav je. Marš konjino, vidi malo, pa gdje ćeš na mene, međede jedan, ajde da probamo da ubijemo ovo govno, dođu, oj, bježi, šalio se ja, burazeru, ovdje ljud moj nema nikakvog česta, tako da idemo dalje, idemo u novu potragu za svojom braćom, razumiješ, znači, braća moja, piks, braća piks, šta ti je baš ono, šta lupaš, evo ga, kerot, pa ovo je men trebalo, Roki, znači, ovo je men trebalo, holu, vidi ovog što udara burazera, nemoj to, ni slučajno. U kojem pravcu da idem, da li u ovom tamo ili u ovom tamo, ajmo ovamo desno, jer kontam da bi barem na ovoj strani mogu da naletim na dosta svinja. Okej, moram da se pazim, znači sad je situacija veoma napeta. Kad ja malo bolje razmislim, ja sam ispod budaletna na kvadrat, ne znam što nisam spavao kad sam imao tamo krevet, kontaš, ali ne, evo sad mogu ovdje da napravim, aj to ću i da uradim, znači to ću i da uradim, kako previdio, vidi mali. Jao, pa ovčice, izvini materijete, ali morao sam, šta je tu je, dođe ovamo, treba mi ova, trenutno imam dvije vune, evo ovo će da bude i treća, crafting table normalno nisam ponio, jer ono šta će mi kontaš, pa stvarno što nadne, brate moj, šta će ti, ajmo ovako, pravimo ovo i evo ovaj majmun me udara, pa bježi budale, nemoj to prijatelju. Evo svinja, dođi vam, neću vam ništa, barem dok se ne razmnožite, kad se razmnožite onda vas ubijam, ajmo, tako, izvin ti rođena, ali moram ti poubijat ove tvoje, opa, neke nove stvari, uju mača, fire aspect. Znači ovaj fire aspect volim više već išta buraz moj, pazi ovo, šta sam sad dobio? Jao, Diamond chestplate koji ima Fair Protection 4. Pa to je sjajno, ajmo dalje, čekaj, pa gdje su ovi razbježale? Pa bilo je još tu svinja, burazeru, opa, da vidimo šta je sad, mislim šta sam sad dobio, dobio sam bukvalno Iron chestplate, što je, pa kako me ti gađaš, majmune jedan, vidiš da je dam, budaletno, vidi kripera, mislio se on meni da prišunja iza leđa i da me ubije, hoćeš, ali malo sutra, dođi vamo svinčice, daj mi sad ovaj pantalonce kakve, ajde, da vidimo. Nisam dobio pantalonce, više ne znam ni šta dobijam, braćo moja, vidio sam da sam dobio dajmonde, tako da bi mogao da napravim možda sebi, ajmo ovako, napravit ću diamond block, mislio sam da pravim ovo čudo, kako se zove, pantalone, ali neću, ipak želim da dobijem od neke svinje, razumiješ? Jer ovako, ja kad bi napravio pantalone, te pantalone ne bi bile enchantovane, ali ako ubijem svinju i dobijem pantalone, pa sigurno da će biti enchantovane, buraz moj, da vidimo, lopata, kakva je ovo lopata?
hvata burazeru. Evo, dobio sam za impeta, brate, nešto. Znači, ono čudo, onaj armor. Okej, imamo tu isto neke patikice. Ajmo dalje, braćo. Moram dobiti neke brutalne stvari. Znate šta me čudi? Što ovo ne izgori govno. Znači, što je ne izgori ovo govno, jer fair aspekt imam na maču. Tako da, ono, ali ne vezi, evo ga novi, ovaj, nova lopata. Dobra lopaca. Znači, opremio sam se, aj zdravo. Znači, nema, ovo je next level buraz. Iron pickaxe ja dobio. Nemoj mi ovo, čovjek. Čovječe, bolan. Daj mi nešto bolje. Evo ovdje još jedni rođeni, dođu vam. Da li je moguće da ja dobijem ove pantalone ili nije? Halo, dođu vam rođena. Da vidimo. Evo ih ljudi, pa to je sjajno. I to ne bilo kakve pantalone, znači ovo je udri brigu na veselje. Znači pogledajte mi armore, ja sam znači full diamond armor, samo zato što sam ubio svinje. A da sam išao i kopo, pa trebalo bi mi vremena buraz moj. Ljudi moji, šta da vam kažem, vidite sve i sami kakva je situacija. Ajde da probamo da uskočimo u lavu, da vidimo, pošto imam neki fair protection, ovo ono, da vidim, ma ništa. Šta se ne dešava. Znači ovaj armor je toliko jak da mi ni lava ne može ništa. Ma šta ti je, nema me jačeg. Evo ovdje imam neku novu braću. Znači ajde da vidimo, možda da pokušam da dobijem neke netherite stvari. Vidite, to nisam dobio, znači bukvalno ni jednom nisam dobio. Dođi vamo, opa, nešto je dobro izgleda. Ili možda ipak nije. Joj, diamond pickaxe i mending ima na sebi, i silk touch, i efficiency, i unbreaking, pa halo, pa to je to, ajmo još ovu svinju da ubijemo, bam, šta sam dobio, imao šta netherite, ajde molim te, ajde, nema, izgleda ljudi moji ništa. Slušajte, ja ću ovdje sad da stanem, iskreno se nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe, i to je to, veliki pozdrav, što vam te vidimo, se čujemo, uskoro, poj.